Mi smo se dosta dobro pripremili za ovo takmičenje i Amela je spremna za sve izazove koji su pred njom na ovom cross takmičenju. Konkurencija će biti strahovito jaka, pre svega mislim na Engleskinje Gorecku i Jessicu Judd, koje su se specijalno pripremale za ovaj cross. Biće još nekoliko takmičarki, pre svega mislim na rumunske takmičarke iz Ukrajine, koje dobro znam, koje su ove godine odlično trčale na stazi. Biće kvalitetna trka i ja mislim da će Amela pružiti maksimum i da će se i ovom prilikom popeti na pobedničko postolje. Potrudit ću se što bolje da prođem, jer sam se zaista dosta trudila na pripremi, pružila sam maks od sebe i tada kada mi je bilo najteže. Pokušat ću jednostavno da pružim sve od sebe da bi što bolje nastupala kao i za grad Novi Pazar, tako i za reprezentaciju Srbije. Sad sam se više spremala za cross stazu, odnosno za 1500 metara, tako da sam sad što se tiče srednjih pruga mnogo sam spremnija u odnosu tada kada sam trčala 1500 metara. Ne želim ništa da obećam, samo mogu da kažem da ću se potruditi da što bolje prođem.